koliko ženski mozak može zbog koristi s nekim da bude i da ga pošto ne zanima i da ona misli da sam glup. Okej, okay, ja... A njoj prolazi to, to je problem tebe, njoj prolazi to, kapiraš? Njoj to prolazi. Ne, vidiš da ne prolazi, prošlo jedno večer, ja sam rekao momci, imam problem opet. Treba mi pomoć. Da. Znači, nije prošlo sad mesec dana i... Ove ti za dva dana opet dođe kod tebi i opet će isto biti, brate, kapiraš? Zato što... Ali vi ne kapirate, ja sam se zamolio, pogledajte sa strane, da će mi prići kako se ponaša, kod koga se vidio, jer šest očija je bolje nego dvoje, to je za početak. Ako vam je teško, ako to nije strašno obrati pažnju. I druga stvar, ako mi priđe, da pogledate, vidi se kad neko nekog hoće da poljubi, kad nekog... Znaš, kad ja ljubim nju, ona stoji. To se vidi sa strane, ja to ne vidim. Tako? E, samo na to, ako ti dođe do toga. Te bre, ja vidim iz njenih dela, brate. A dobro, dela su i za nas sada. Ajde vidimo šta je sad ispred nas. Ajde. Razumeš? Ako neko stvarno hoće, ako je toko odlična glumica, okej. Okay. Ali ja, brate, kažem ti, mislim da ona čak ne želi ni da glumi. Razumeš? Ona je izuzetno hladna prema meni. Jeste hladna prema tebi. Razumeš? Ona ne može možda da bude, brate, ona ne može trenutno da bude, brate, zaljubljena, ona ne može. Ne, trenutno ne želi da bude sa mnom i to je to zbog situacije. I joj trebaš, brate. Trebam i to je to. Meni je to jasno. Ništa. E, a tu ti ide uvek kontra majka Mara, brate. Kontra ti je majka Mara, brate. Jer, naprimjer, sad, ti njoj trebaš, ne ona tebi. A pazi, ti njoj trebaš i ti, i naprimjer, ti joj daješ, brate, na značaju i, razumeš, umjesto ona tebe da juri, brate, da ona tebe pita kako si i šta si i da ona tebi priđe, da ona ovo, da ona ono. A ti njoj treba, ajde da ona tebi treba, pa da ti juriš za njoj, za njom.